Oče, to sam ja, Michael. Uspeo sam. Našao sam ga. Bio je tačno tamo gde si rekao da će biti. Svi su bili tamo. Nisu me prepoznali u početku, ali onda pomislili su da sam ti. I našao sam je. Ponovo sam je sastavio, baš kao što si mi rekao. Slobodna je sada. Ali nešto nije u redu sa mnom. Trebalo bi da sam mrtav, ali nisam. Živeo sam pod senkama. Ostala je još samo jedna stvar koju treba da uradim. Doći ću da te nađem. Doći ću da te nađem.